u kući. A kad je mrak, onda je potpun mrak. Jedina se vidi nešto kada sine pun mesec. A da. Kad te vidi kuće, obraduje ti se kod je rođeni. Jest. Zatim, šta još, 88. došla struja, a i bolje je bilo bez nje. A tako? Jest. Kada hoćeš nešto toplo, klekneš ispod koze, stisneš malo ono bimence, puna usta mleka. Kakvo mleko s bregom, sunce ti jebem krvavo. Jel' tako? A otkud vi znate sve to? Otkud znam? Pričam i 20 godina jedno isto kad god dođe s vikendice u teromateri. E, bar ne idem s babom i Franšljivovičkom ja na odmor, ko neka budala. O šta fali Franšljivovički? Kad obuči jednu delikople da vidiš, svi pitaju da li si devojka ili žena sada ti.